Ďakujem za pozornosť. Na video današnje moje kratje. Ništa nećemo igrati, nego ovo je jedan vlog. Ja ću se voziti malo sa rošulama. I da, predstavit ću vam nekoga sa kanala. Sa kanala Nataša Vojnović. Da, ovo je neki vlog. Vlog? Da. Vlog i posle jedno... nekoliko minuta. Za sat vremena. Idemo da vozimo rošule. I da šetamo našeg pasa Lakija. Predstavi se Lajoše. Ne sramo. Da, to je on. Da sam htio samo da vam kažem, pa ja ću se sada malo voziti ispred moje kuće. Da, pazit ću malo prošule i da vam ispričam neke stvari o meni, što ja to volim. I da. Možda se to ne radi spektakl. Ok, možda mi snimiš malo. Može. Pardon. 3, 4, 7. Da, posjetite kanal Nataša Vojnović. Biće link u opisu. I posjetite još jedan kanal, to se zove The Promateo JT. On ima jedno 700 subscribersa, sad je subscribera. Da, bit će uskoro i JT Mission. Da. I online, obavezno. Online. Da, vidjeli ste u mom live-u da sam prodao auto. Sam prodao onaj auto koji ste vidjeli u prošlom live-u. Vidjeli ste da sam prodao onaj auto iz prošlog live-a. Onaj narandžasti, ne znam kako se zove, onaj Armored, pardon. Onaj Armored. I kupio sam Turismo R. I nešto. R, da, ne i nešto. Turismo R i sam se trkao jednu trku. Samo ću free mod. Što? Mate. Ako padnem, napisat ću RIP. RIP. Da. Znači, obavezno postavite način kanal. I Mateov kanal. Biće sve link u opisu. Videa, pardon. Pogledajte što radi. Laki. Da, i pretplatite se što pre da stignemo do 20 subscribera i baš dobro rastemo. Prešli smo 15 suba. Da, Laki, jer cveće. Laki, nemoj to da radiš. Bravo, ne. Sad sam sredio sve. Sad se ja vozim. Drži. Šta drži? Buci. Možeš? Hajde. Možeš ti. A ja ću pred tebi sit. Spazi. Daj pred pati. Pretplatite se na Natašin kanal i na Mateov. Da i oni sakupe nekoliko subscribera na Mateov. Slobodno se subscribujte. Sad ćete stići do 800. I ja mu želim sreće. Da, i pozdrav za Mateo i za Natašu koja je pored mene. Napišite još nekoliko pozdrava tamo dole u komentare. Poz me ili
pozdrav ili samo poz. Pozdrav me. Ili poz me ili poz. Ili poz HD. Ko napiše samo poz ili pozdrav ili ako izašao. Sada idemo polakija. Hoću gore, vidjeli ste. Ne mogu da verim. Laki! Laki, gore! Ja ne mogu da idem ovdje. Gore ne beži, idem ja. Ok, ti si noob. I... Laki! Laki! Ko zna što radi? Laki, idem gore! Si stopirala? Da. Da, ja ne. Laki! Ajde, Laki. Dođi. Ajde, dođi. Evo. Laki. Postika. Laki. E tako je on. Debel. Da. Laki, ajde, dođi. Pa napišite poz HD, veliko HD. I da. Nemojte da napišite pozdrav. Me, poz me. Ili samo poz. Možete da napišete poz HD veliko i pozdrav HD veliko. Samo HD veliko. I da. Onda dobijete pozdrav od Gora HD-a. I budite na svakom live-u. I Laki sada je poludeo. A gdje mi sad zasrušiti. Pomoš kada editaš. I da ovo izgleda ovako ja. Ovdje ja živim, malo je ružno. Ali vidite kako je kod mene. Ovdje vidite, znači vrlo sređeno. A ovdje vidite tamo, nije moj deo. Nego ovdje je iza, vidite kakve prozore. Da. Tuk, gore. Ovdje isto nije moje. Ali... Snača... Da, što radi? Da. Ovo je kao retrovizor. Mogu da te vidim. Mogu da te vidim kad prolaziš. Tram! Znači, ide, ide, i jednoga i Laki. Najsprugljivi kjer na svetu. Pa da. Nadam se da vam se svidio ovaj vlog. Ostavite like, komentar i subscribe da što prebrođemo do 20. Pa, ali mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Do tada, čao! Čao! Te malo. Do tada, čao!